Ja ću danas da vam samo objasnim kako se popunjava, kako se konkuriše, kako se popunjava ova aplikacija, koja je procedura i tako dalje. Evo ovako, znači ovaj projekat se zove Podrška razvoju mikrobiznisa 2. Ovo je drugi deo ovog projekta, prvi deo je završen decembra prošle godine gde je podržano otprilike 15-16 korisnika. Znači još toliko će otprilike biti podržano i u ovoj godini. Donacija je 2400 evra u opremi, znači nikakav keš se ne daje na ruke, znači sve je to u opremi. Od obaveza vi imate učešće 20% vrednosti donacije, opet ne morate, donacija jeste 2400 evra, ali nekome trebaju te taj toliki novac nego recimo 2000 evra i na tih 2000 evra on plaća 20% učešća. Znači onoliko koliko se potroši na tog klijenta, toliko on plaća svoje učešće. Sledeća obaveza je registracije delatnosti ili zapošljavanje. Neko od vas već možda ima ovaj posao koji je aktivan pa hoće da ga proširi, poboljša, onda može da se postavi uslov zapošljavanje jedne osobe. Treća stvar je obavljanje 8 časova društveno korisnog rada za lokalnu zajednicu i četvrta pohađanje obuke organizovane od strane HELP, poslovne obuke. Znači, to su te četiri obaveze jedine koje vi imate prema nama. Naravno, oprema koja se dobije ne sme da se otuđi naredne 2 godine, kad istekne ugovor, oprema je samo vaša.